Ne uspavljuju devojčicu u meni. Viče nestrpljivom životu. Ne bacaj ni lutke, ne rastura ni kule u pesku. Svako zrnce je moje, da znaš. U svako stakleno oko je skriven neki moj zrk. A ulepljene lokne kriju kockicu čokolade, koju mi je baka donela za rođendan. A on, taj isti život, i vitez i klovan, kikoće se, crveni i trči napred kao lud. Idi ti sam, vraže, srećan ti put. Srešću te na nekoj raskrsnici, gde se tuku pospani vetrovi detinjstva. Stići ću te ja, devojčica sa 1000 sova. Krećem na put, uplašena kalane, onako naivno sa mrvicama strepnje. Znam da se detinjstvo za mnom okreće i maše mi zlatnim ručicama. Odleteće laste bez tebe, luna. I na jugu je isto. Kiko ću se odrasla jutra i tamo. I tamo se odrasla sanja. I tamo sunce šapuće iz gusto granja novih problema. Nigde, draga moja, večno detinjstva nema. Nije istina, zatorki druže. Ima, ima u meni, u ruci, u oku, u uspomeni. Ako te čvrsto zagrlim rukama od 1000 vragolija, prstima od milion zvrkova, ako zajedno protrčimo preko gvozdenog mosta ozbiljnosti, ostaćemo skupa i sutra, i preko sutra, za 10 godina bit ćemo zajedno. Ja, veliko dete, i ti, malo moje detinjstvo. Ali, ako odputujem, poneću i lastin rep, i mrežu maglovitih reči, i lutkino oko, i zrnca peska. Voleću plavo, kao što volim nebo, zenicama ću raspršiti zelenilo i posuti njime stanice života. Neka sve oko mene i u meni oživi. Neka lepota detinjstva ostane da cveta sa mnom. Ne drže lehko. Ne drže latko. Nije take prostek pasulja. Počina prikrovi sa ovaco i oko slatko. A veće kruci, hojsa i mota, jak od pijana žemova kulja. I rozum zmuci, da ci razjenu su s pripatkami do jedna zmulja dok lipnješ z okom. A ti bi skoko, i vidi ti še žešitsko jasne, bo šitsko naraz trepelci i krasne, jak od lampašći kolo jarku, u nježnim ruku medzi travku. A to ljem znova zagadka slatka za tvoju glavku, na školsku lavku i na zaglavku. Dumaš, zablislo poznate číslo, jasni gvizdovo šlidi, a tam za čolom prazni ošenjik, jaki žnovotni princ trohenjik i ovo panstvo, ramboidi. Nije ljehko bome narazvi canuc kvadratni korijen z dvoh nepoznatih, bo jako danuć je kšemera visoka hora, jaka rivoka žimova skora, i co odkazal hefto od Pitagora. A je zjovo kanđurko zlatih, co ih tak pišno guši izljiva, hoć bu njim jaku formulu kvačiš, dlugo nje zbačiš zagadku vikoh, že u dvoh ličkoh i dvoh očkoh ljuboki javni je miri rikoh, u ktorih pliva ljubovna škola za početnikoh. Nje verže ljehko, nje verže glatko, to nje z lektiri popite znanje. Ljubom nje stašne čune načatko za tvoje vlasne rozčitovanje. Tak i ci pod rebrom naglo zadurka, jak išće pljučki čudni mlatog, znaj, to tvoj perši školski zadatak.
Tak iši za njim samo hljanje tvoja glava, ti ćeš u njomu nacanje tvoja šija. Znaj, to algebrus dohanja geometrija. I behcog za njim, da su skanđurko i žrinko zlati njimirna habana i cinavraci. Kvadratni koren iz dvoh nepoznatih. Von tvoj zadatak sam pozlaći. Mora biti da sam pošašavio načisto. Zar ne vidiš da si lepa, malelini? Da si lepa kao ptica od šarenog perja. Nemam dukat da te kupim. Nemam braću da te otmem. Nemam majku da te uvraćam. Da odem u vojsku. 2-3 godine. Rano mi je za vojsku i šta ću bez tebe? Da idem po vašarima, da sviram po birtijama, da kupujem perije, da se kockam pa da zaradim. Da ćeš se za nekog dok se vratim, nesrećo. Beži mi sa mojih očiju. Mora biti da sam pošašavio načisto. Nisi ti ni lepa, malilini. Nisi ti ni kao ptica od šarenog perija. Ima takvih u ciganskom rodu i još lepših. Barem 1000. Da te kupim za dukat, da ga odmah potrošiš. Šta će meni, braća, pa da se u tebe zaljube? Da je živa moja mati, ti bi nju pogledala urokljivim očima i mater bi moju pretvorila u vrbu. A možda i ne bi, malelini. Eto vidiš šta ja govorim. Teško meni, lud sam. Zar ne vidiš da si lepa, malelini, da si lepa kao ptica od šarenog perija, priznaj. Nemoj da me kljuješ u to moje grlo tim lepim očima. Ne mogu da dišem od tebe, u nosu mi duša, nesrećo. Ja žvaćem tvoju kosu, ti žvaćeš moju krv. Ja žvaćem tvoje ruke, ti žvaćeš moje srce. Ja žvaćem tvoju crvenu maramu, ti žvaćeš moj nikakvi život i moju nikakvu sudbinu. Tako si me dovela u nešto glupalo. Pa govorim, a ne znam šta govorim. Pa osjećam, a ne znam šta osjećam. Pa ja plačem i ne plačem ujedno. Sad moram da idem. Da probam da nađem neki drugi život i drugčiju sudbinu. Idem u vojnike. Baš me briga za tebe. Idem odmah sutra da budem oficir. Baš je meni život lep. Otkud da je nikakav? Na, krivit ću kapu preko uveta. Četa mirno. Četa napred marš. Eto vidiš šta ja govorim. Smekoješta. Šalim se. Oprosti. Mora biti da sam pošašavio načist. Besna pesma. Besna sam. Danas sam strašno besna. I nema mi ni pomoći ni leka. Toliko sam besna. Besna sam na sve moje u kući. I na sav posao što me čeka. I na komšinicu što nije svesna da je bolje da dođe sutra. I na sve one s interneta. Dan kako ide, sve mi je ljući. Sad bi glad mogla s onima što krče. One sirote kedrove šume kao da su one prava meta. Toliko sam danas opako besna da bih se mogla potući onako kako samo ja umem, sa pola sveta i pobediti sve od reda. Ovakva kakva sam, puna jeda, za sve ostalo nepodesna, toliko sam besna. Besna sam. Danas sam strašno besna, na i sve svakog oko mene. Tako mi nekad sve kontra krene, pa besnim u sebi, jer drugde gde bi. Razbesnila sam se svom strahotom. Al stvarno, nije da mi se čini. Besnim na poštare ne donosi ono što treba u paketu. I na crveno na ulici, i na gužvu na raskrsnici. I na onog što na ćošku prosi, i na onog što pamflete nosi i deli svetu. Na nasmejane vaspitačice i zamajane vaspitačice. Pa i na kišu u letu, i na ptice. I na to što sam na levu nogu stala kad sam ustala, što mi je desna noga zakazala, pa i na ceo grad i sve u njemu ljude,
pa šta bude. Toliko sam besna. Besna sam! Toliko sam besna da me prosto iznutra grebe. Besna sam na sve širom svijetu. A najviše na samu sebe. Što sada jurim kao kometa, beskrajnim svemirom interneta. Što tražim da li ću ikad išta da vidim, što može da razbije mrak. Makar i mali, najmanji zrak. Al ništa. Al baš ništa. A da li se sprema? Ne znam, al za sad ničeg nema. A najviše od svega sam besna na samu sebe. Što sam se bila sama sputala. Ja, kao i mnogi drugi, ogrezli u istom sivom talogu. I što sam do sad sve vreme čutala. Znam da sam kriva, dokle sam živa. Al šta sad mogu? Šta sada mogu? Sad razaznajem i drvo i šumu, a jednog sam postala vrlo svesna. Iako sad predaleko odmah od smog druma, meni je koža postala isuviše tesna, a ja samo još mogu da budem besna. Zato sam besna. V Bečke je jedna baba. Volá sa Izolda. Ani neviem, ako som sa do nej zamiloval. 10. júla vyšla Izolda z ich domu. Čau, povedal som. A hlas mi nejako bubo preskočil, čo sa mi teraz dosť často stáva, keďže mutujem. Mňa volajú Christy, povedal som. Ja viem, povedala Ica. Videla som ťa, keď ste hrali. Ty si videla ten gól. Videla aj počula. Vždy, keď dám gól, celá hala skanduje. Christy, Bubino, Christy, Bubino. Neboj, Bubino, budem ťa volať Christy. Tak, takto sa to medzi nami začalo. Celý týždeň som prežil ako v snoch. Každý deň sme boli s Icou na kúpku, lízali sme zmrzlinu a tárali sa až do večera. Ica sa vedela naozaj výborne jašiť a celý bazén bol náš. Hoci tu ľudí bolo ako maku. A ja som sa ti, ty kokso, v tom hlučnom blázinci naozaj zamiloval. Tak ako v tých telenovelách, čo pozerá naša babka. Povedal som to Ici. Nie to, že som do nej zamilovaný, ale je to o babke. Ica povedala. Tak ako vo filme, aj na tomto svete sa ľudia zamilujú, odmilujú. Ja, keby som sa zamilovala, tak by to bolo na celý život. To znamená, že ja, debil, ju milujem, kupujem jej zmrzlinu, ona si so mňou chodí asi len tak. Opýtal som sa. Už si bola niekedy zamilovaná? Ja? Ešte nikdy. A ty? A bolo definitívne po všetkom. Srušili su našu staru kuću. Staru kuću s puno svetlih soba. Sad lutamo bez sna, po bespuću. Pritisla nas čama i teskoba. Bez kuće smo pleme bez korena. Svaki nitkov na nas kamen baca. Među četiri zida oborena, tek plamen smo u oku mrtvaca. Tugujemo. Snovi nam krvare. Nema više naše kuće stare. Voleli smo vidik svake sobe. Osunčane sobe prema jugu.
gde se gube sve naše teskobe. U istočnoj lečili smo tugu, u srednjoj smo šaliti se znali, u zapadnoj boravili leti, u severnoj uvek zimovali, u maloj bili nebom obuzeti. Sad nam duše ni za čim ne mare, nema više naše kuće stare. Na zgarištu još tinjaju vatre, tuđi nam se po rujini šeta. Namera mu svaki trag da zatre našoj kući na razmeđi sveta. Nesloga mu naša u pomoći, iskra mržnje zapalila plamen. Naša kuća nestala u noći. Na kamenu nije ostao kamen. Sad ličimo na drevne Hazare, nema više naše kuće stare. Za opstanak borbom obuzeti, razgonimo spragale šinare, a tužna nam misa u pameti. Nema više naše kuće stare.